Naš gost, na moje veliko zadovoljstvo, ponovo je gospodin Tomislav Krsmanović. Gospodine Tomislave, dolazite nam sa nekom potpuno novom pričom i kažete sada da objavljujemo podatke koji do sada nisu iznešeni i usudio bi se reći pomalo smo ekskluzivni. Izvolite, kažite nam do kojih ste novih saznanja došli. Hvala vam, vi meni dajte veliki prostor i ja to izuzetno cenim. Ovdje ima više tema o kojima bi ja govorio u okviru tog velikog prostora koji dajete. Ovako bi išao redom da navedem, pa bi onda se zaustavio prvo na pravosuđu i na novim podacima o pravosuđu koji su izuzetno značajni ne samo za mene, nego i za vas. Svi imamo probleme sa sudovima, milioni su žrtve bezakonja, o tome bi počeo najviše, ali da krenem. Ja sam nastupao na veliki broj ovih YouTube televizija posljednjih nekoliko mjeseci, pola godine i malo više. Htio bih da kažem nešto o komentarima, ne spominjem koja je televizija, globalno. Znate, zapazio sam veliki broj uvreda, onda neosnovanih kvalifikacija. Vi znate u prosvjećenim državama da sloboda izražavanja i kritike podrazumeva argumente i uštivost. Međutim, ti koji komentarišu, oni vređaju, neuštivi su, ne daju argumente, nego govore, recimo, ludak, ko zna, svakojakve kvalifikacije, što mene podsjeća na one kvalifikacije 80-ih, 90-ih, 2000-ih, prva decina 2000, kad sam se ja pojavljivao u medijima, a jedno vrijeme sam bio odsutan jer sam se bavio razvojem turizma na Drini. Ja sam radio sam jedno 10 godina i razvio sam turizam u Zavičaju u opštini Ljubovija i to sad je krenulo. Zahvaljujući meni, to svako može da provjeri, da pita opštinu Ljuboviju. Onda sam pisao knjige. Bio sam prinuđen da se ponovo vratim nastupima i politici, jer sam izložen drastičnim napadima, ugrožavanjima mojih prava, pretnjama, uvredama od strane kriminalaca. To što vi zovete Duboka Srbija. Meni je nedavno jedan voditelj na jednoj drugoj televiziji rekao da sam ja se grdno zamerio Dubokoj Srbiji. Ako mi dozvoljavate da objasnim, to je novi moment. Ja se nisam njima zamerio ništa. Ja se branim od njihovih neosnovnih napada. Jer oni su meni počeli da ugrožavaju mene, to je odavno, i za vrijeme mog boravka u Belgiji i ovdje i sada. Oni žele da mene predstave lažno. Ja se branim. Oni su meni počeli da prave velike probleme, jer sam bio pogodan za njihove igre. To se zove na francuskom book emissaire, ima na engleskom drugi nazivi, žrtveni jarac i tako dalje, da mi prave probleme bez ikakvog razloga, da bi ja napao njih i da oni onda uzmu mene da kažu eto taj se progoni, taj je protiv nas i da onda na meni prave karijere i to. Prvo i prvo, oni u Dubokoj Srbiji, ona se deli. Postoji Festingerova kognitivna disonanca. Vremenom sa saznanjima, ljudi dobijaju nove predstave, nova viđenja. To se dešava u Dubokoj Srbiji. Uz mene je jedan dobar deo Duboke Srbije. Ti je razumni. Znači, ko je protiv mene? To su ti zadrti, ekstremisti, fundamentalisti. Kao ovi talibani, kao ova Al-Qaida, kao taj Velja Nevolja, ti će ja prije drugo. To je jedna mali deo. Kao recimo Bidenova Amerika, to ste trebali kažete. Ili Bidenove demokrate, možda je to prvi na izraz. Da vam kažem, to je reći, možda tu ima neki konotacija, ali ja ne mogu tako da optužim celu Ameriku danas. Ja sam političar i... Pa dobro, ali ste optužili recimo talibane, lagano, bez nekog... Da, ali talibani su protiv Amerike, oni nisu Amerikom. Oni su protiv Bajdena, protiv Amerike. A da li to znači da su oni divljaci sami ti što su protiv Amerike? Ne, oni nisu zbog toga. Oni su ekstremisti, recimo,
Ja mogu da razumem njih, da oni žele da se oslobode stranih uticaja, sve to stoji, ali oni su ekstremisti, recimo, prema ženama njihovi stavovi, odsecanja glava i tako dalje. Mislim da to ne ide. Ali to je jedna druga tema, to je jedna druga tema. Moram da vas pitam, ja se izvinjam što vas prekidam, ali moram da vas pitam, vi ste u životu istrpili veliku torturu zato što ste se borili za slobodu mišljenja. Protiv njih, protiv zloupotreba da sa mnom manipuliš. Sad ja moram da vas pitam, šta je tu humanije? Da li je humanije da vam odseku glavu ili da vas maltretiraju toliki niz godina kao što vas maltretiraju i ponižavaju? Sami kažete da odete na neki kanal i onda kreće orkestrirani napadi botova, orkestrirani napadi na vašu ličnost i tako dalje. Šta je tu humanije? Nekako mi se čini da su ovi drugi koji, da kažemo, kako biste vi rekli, poštede život, mnogo veće divljaci jer se življavaju na svoj žrtvi. Ovi lepo ceku glavu i gotovo. Ja nisam nikakva žrtva. Pa njihova da, jer vas oni maltretiraju. Oni, pazite se da, ja nisam žrtva, ja nisam učenik. Ja nisam nikakva žrtva, ja sam vrlo sretan čovjek i zdrav u mojim godinama. Hvala Bogu. A oni, ti koji to rade, oni su mnogo veće žrtve od mene, ali vi to ne znate, ja to znam. Ja lično poznajem te ljude, oni su veće žrtve i mučenici nego ja. Drugo, ne rade oni to samo meni. Vjerovatno i vama na neki način. I većini građana. Većini građana to rade. Prema tome, ja sam zdrav, psihički i fizički, ja sam sretan čovjek i ja se borim protiv njih. Ne samo da radi sebe, nego da pomognem i ovom celom našem narodu. Da svima nama pomognem. Jer ovde pate svi. Pazite, ovde svi pate i treba pomoći. Problem je u sledećem. Ti koji to rade, ti ekstremisti, manjina, sa njima je vrlo teško izaći na kraj. Zato što su oni psihički okoštali. Ako je boljka psihička uzela malo maha, tu može pomoći reč, ovo što vi radite, YouTube, prosvećivanje naroda. Ali, ili zaglupljivanje, zavisi kako gledamo. Da, ima i toga, ali je dobra namera. I ljudi koji nastupaju na YouTube, ja njih jako cenim. To su vrlo pametni i dobronamerni ljudi, ali oni... Dobro, ali ne svi, nemojte paušalno. Pa uglavnom. Uglavnom koje sam ja čuo, uglavnom su to ljudi na svom mjestu. Ali vidite, reč može pomoći, to su duševno oštećeni ljudi, ovi ekstremisti o kojima ja govorim, u dubokoj Srbiji, ta manjina. Tu reč ne pomaže. Tu može da pomogne, recimo, psihijatrijski tretman, pranje mozga i to. Ali, da li mi tu možemo to da uradimo? Ali ovo što vi radite pomaže kod nekih je dolazi do rastrojavanja. Oni sada pokušavaju da opstanu svim silama, ti fundamentalisti u Duboki Srbiji, izazivaju narod protiv Amerike, jer oni su američki ljudi, ne možemo se zanosimo, ali su u nemilosti Amerike, jer Amerika izabira druge, razumnije i inteligentnije. Recimo, Novak Đoković je neka maketa nove kadrovske geopolitike i takvi razumni ljudi, tako da dolaze nova vremena. Evo sad je Biden izjavio jednim nacijama, neki da pre 20 dana, da je ova decenija presudna. Naveo je mnoge teme zbog čega. Spomenuo je Kinu, ali je napomenuo, jer onaj broj jedan rival Amerike postaje. Rusiju sad sve manje i manje spominju. Spomenuo je Kinu, ali Kina je spomenuta od njega ne kao neprijatelj, kao rival, nego je rekao, više je stavio akcenat na pregovore. Jer znate, rat novi, on bi mogao da se proizvede u nuklearni. A taj nuklearni rat, teško ko bi bio pobednik tu. I onaj ko bi se upustio u nuklearni rat, on bi to mogao da uradi jedino ako je siguran 100% da će da pobedi u nuklearnom ratu. A danas to
nije sigurna ni Amerika, ni Kina. Ja se trudim, ja sam objektivist. Ja se trudim da govorim neke nove stvari. Ja ću vam sad reći, ovo je jedna novina. Pošto ja imam iskustvo i za vreme hladnog rata. Govorili su da je bipolaran svet dok se nije raspao Sovjetski savez, Čehoslovačka i Jugoslavija. A ja ću vam postaviti jedno pitanje. Da li je tačno da je bio bipolaran? Navodno Rusija je Sovjetski savez i Amerika. A kako to Sovjetski savez ogroman raspade se kao kula od karata, izgubi četvrtinu teritorije. Danas se govori da je svet više polaran. Da li vi mislite da je to tako? Ja mislim da je bipolaran. Amerika i Kina. A da se i to stavlja kod nas pitanje? Teško. Teško. Mislite da je da su oni u nekom dogovoru? Pa naravno. Amerika i Kina? Pa naravno. Mada postoje neke indicije da je došlo u poslednjih godinu, dve dana do raslojavanja, ali ono što je ne, vi to znate bolje od mene, pa ko je podigao kinesku privredu? Amerikanci, ja tam sećam se, pre 34 godina. Ko drži najveći deo duga Amerike i može da je, kako da kažemo, da je, ko je otkupio veći deo duga Amerike? Da, ali vidite šta kaže Biden. Ko vodi sve tajne, odakle vam je sad ova igranka potekla iz Kine? U onim Blackstone-om, onda Blackwater-ima bili sve to veza između, to su firme koje su bile prvenstveno u rukama Amerike, koje je od 2018. godine otkupljuje, odnosno par na rukama Kine koje otkupljuje Amerika. Mislim, potpuno je povezanost, nema tu neke veće razlike između Kine i Amerike. Tu postoji povezanost. I na kraju krajeva u odnosu na Rusiju, koja je glavni neprijatelj jednog i drugog, Kina je osvaja i Sibira, a Amerika je osvaja sa evropskog tla. Kina je, rekli ste, sa i Sibira? I Sibira osvaja Rusiju. To je sve pitanje. Rusija ima atomsko oružje, neće ona to tako lako... Pa ne, naravno, isto pravo, neće niko osvojiti da, tako kažemo, idemo oružjem da osvojimo. Ne, ali, pazite, te gubernije koje se nalaze na toj sibirskoj teritoriji polako, kao kod nas Šiptari, tako njima upadaju Kinezi, osvajaju teritoriju, pa su se... Da, drugo smo mi, drugo je Rusija. Ja ću vam reći ovo. Biden je izjavio nedavno da na Kinu misli. Recimo, pogledajte Afriku. Nije to bilo dugo vreme, u Africi su bile prisutne Amerika i zapadne države. Te kolonije, navodno, koje su se osamostalile i bile slobodne, one su i posle dekolonizacije bile u stvari de facto upravljane zapadnim državama. Ko je se sad tamo pojavio? Recimo, Kina je investirala 40 milijardi prošle godine u Afriku, a zapadne države možda 20 milijardi ili 30. Onda, Kina investira u Afganistan, Pakistan, u te države. Onda, Biden je izjavio da je Kina došla do južnih granica, do Meksika, i to ona investira i u Latinskoj Americi. Postavlja se sad pitanje, ako su Amerika i Kina u nekom dogovoru, de facto Kina danas predstavlja najvećeg rivala Americi. Rusija, to je više retorika. To je više retorika, Kina je najveći rival. I to je sukob dve civilizacije. Zapadna, kapitalistička, američka, višepartijska i kineska, jednopartijska. Sukob dve filozofije, američke, kineske, koja se fokusira na natalitet, na patriotizam, na slogu i tako dalje, i američka koja je zapadna, hedonistička i to. To je jedno drugo pitanje. Ja mislim da, i to znam dobro, sećam se da je Amerika pomagala Kinu da ojača, da spreči glad, da spreči nemire i da sa boka podriva Rusiju. Međutim, de facto, Kina je sada postala, ona ugrožava Ameriku. To svi vidimo. Ona ugrožava Ameriku. Tako da to što se sad ovde dešava, to je da mi moramo da vodimo računa kako u toj novoj geopolitičkoj konstelaciji, pojavom Kine, da pronađemo prostor da se spašavamo. Merkel je nedavno izjavila, kad je bila ovde u Tirani, rekla je,
da se na Balkanu stvara prazan prostor za uticaj Kine i Rusije i da treba ubrzati prijem Zapadnog Balkana i Srbije u Evropu. Mada se Evropa drma, mada je Engleska izašla iz Evrope, ali sad sa povratkom Bajdena se Amerika vraća u institucije i uviđa da mora da bude, da se stvori jedan blok, kao što ova je Engleska, Amerika, Australija, a tu je Indija koja je sa njima, da na neki način zatvore Kinu. Postaje se sad ovdje za Zapadni Balkan jedna nova refleksija geopolitička. Šta činiti? Da se spasimo, da nađemo bolji prostor, da preživimo u toj velikoj novoj geopolitičkoj utakmici. Ja sam objektivista. Ja objektivno analiziram i govorim stvari. Mnoge stvari koje objektivno neko kaže, mnogi će da to procene da taj je malo udaren, taj je senilan i koje kakve druge priče. Mi moramo znati jednu stvar. Da, ta duboka Srbija, ti kriminalci, svim silama se bore da ostanu, iako im ističe rok. To su isluženi agenti CIA. Sad neko će se smije, šta taj lupeta? Zato što ne znaju. Zato što ne znaju. Ne poznaju ko vlada ovdje i ko je vlada. I ko se bori da ovdje vlada. Gospodine Neš, vi ste čuli da je Pentagon i Bela kuća su iznijeli podatak da na, u Kubi, ko zna u Kini gde, neko utiče na mozgove njihovih političara. Da im stvara dekoncentraciju, depresiju, zaboravljanje šta su rekli, zaboravljanje šta hoće da kažu. Jel se sjećate toga? Da, sjećam se. Hoće da kažete da ove Kubanci čine da Biden se ponaša kao idiot. Pazite, ja ne govorim o Bidenu. Ne, nego ja pitam, rekao, to ne, znači ne, ne. Ta izjava, to znači to. On je rekao za diplomate, ja govorim ovdje o diplomatama. A kako se ponaša Biden, to je kako njega pritisnu da upravlja. Ja hoću sad da govorim upravo o tome, o tajnim uplivima na ljudski mozak. On je rekao, Pentagon i Bela kuća, da na američki diplomate zracima utiču na mozak. Pročitajte pa ćete vidjeti. Da, znam za tu izjavu. Molim? Znam za tu izjavu. Ali pazite sada, otvorite udžbenik psihijatrije, tamo stoji, ko obražava da neko utiče na njega zracima je bolestan od paranoidne šizofrenije. I ko obražava da mu čitaju i ubacuju misli je bolestan od paranoidne šizofrenije. Ne govorim sada o ubacivanju misli, vratimo se na zrake. Ti zraci, koje ako kaže Bela kuća, ništa oni šarlatani, to postoji. To se znalo i pre njihove izjave, ali niko nije smio da kaže. Ja sad to govorim jer oni to kažu. Ti zraci, ako oni mogu da izazovu dekoncentraciju, oni mogu da izazovu i možda ni udar. Ko ima svakakvi zrak, nemojmo da budemo naivni. Onda, ovi elektrošokeri, danas može svako da ih kupi. Može na distancu da napravi, recimo na zapadu, prilikom demonstracija sa tim elektrošokovima, oni umire malo, oni agresivnije. A to ako se pojača, možda izazove moždani udar i ubistvo. Znači, evo metoda kako ta duboka Srbija može da se brani. Onda, sjećate se gospodine Nešo, pre neko godina ovaj Moskovski teatar. Jel se sjećate? To je u NK. Koji događaj? Evo, u Moskvi je pre nekoliko godina, pre 10, ne znam tačno, NKVD privukla 70, 80, ne znam koliko, tih ekstremista, talibanskih, fundamentalističkih, ko zna kojih, dovela ih je u teatar na predstavu. Kako je NKVD mogla njih da dovede sve, da iskupi tamo? Tamo su došli. Pustila je unutra gas. To imate, to je činjenica. Potrovala ih je sve, poubijala gasom.
Šta to znači? Srpska radikalna stranka je pre jedno 15-20 godina iznijela podatak da putem spreova uspavljuju one koji broje glasove, to imate zvanični podatak, i da onda oni ne mogu da kontrolišu. Znači, možda se koristi gaz, možda se koristi sprej, možda se koristi zrac. Ovo nije moja paranoja. Nisam ja lud, nisam ja senilan. Ja govorim činjenice, to možda se proveri. Onda su poznati slučajevi da su mnogi otrovani. Recimo, Danica Drašković i Vuk Drašković se žale da su bili otrovani. Onda oni iz Zemunskog klana su se obračunavali trovanjima. Da se vratimo pre jedno 20 godina, 30, u Nemačkoj i u drugim zapadnim zemljama je neko otrovao političke emigrante iz Jugoslavije. Imaju dokaze, uhvaćeni su sve. U Turskoj su bili otrovani. Šta hoću da kažem? Da postoji bezbroj sredstava da se sa ljudima obračunava, a da to može se učiniti nevidljivo. Svako može da okrene na Google, da upiše na engleskom kako se. Evo recimo ovo u Engleskoj što je se NKVD navodno otrovala. Litvinović, kako se zvala? Litvinovski. I što je to? I što je to obrano? Otrovali su ga. Onda, ja želim da vam kažem kako ti fundamentalisti u Dubokoj Srbiji se obračunavaju sa ljudima ovdje. Ja nisam ovo izmislio, to postoje zvanični podaci. Da li se sećate, da li znate da je 77. u Čekoslovačkoj jedna grupa koja se zove Povelja Čekoslovačke objavila podatak da Čekoslovačkom vlada tajno, ta Duboka Čekoslovačka, nedodirljiva. Njima niko ne može ništa. Oni upravljaju i medijima, i državnom upravom, i sudovima. Svim i svačim, ne putem zvanične, nego usmeno daju naredbe i ti moraju da izvrše naredbe koje im daju, sve da urade, tako i kod nas. Oni su uspeli 77. i kasnije da demontiraju tu Duboku Čehoslovačku, Václav Havel i drugi koji su bili na vlasti i sad su na vlasti. Oni su preporodili Čehoslovačku, ona je sad napredna zemlja, demokratska, mnogo bolje nego Srbija. A mi još u Srbiji imamo te koji upravljaju iz budžaka. Oni još upravljaju. Postavlja se pitanje, kako se boriti protiv njih? Oni ovim sredstvima mogu da unište kogod hoće, recimo meni. Ja se ne zameram toj Dubokoj fundamentalističkoj Srbiji. Uz mene su mnogi u Duboke Srbije ljudi razumni i inteligentni koji me podržavaju. Recimo ovo YouTube što imate, što mogu da govore protiv Vučića i drugo i protiv Duboke Srbije. Isto to podržava Duboka država. Nemoj da se pravimo naivni. Oni to, ali sad mi moramo da budemo mudri. Oni ovde kontrolišu sudove. Evo ja ću se kasnije vratiti na stanje u pravosuđu. Meni, ja sam 94. godine, ja ovo kažem moj slučaj, ali ne samo zbog mene, tako je sa većinom, milionima. U Srbiji nema sudske pravde. Milioni su žrtve sudskog bezakonja. Ja sam 94. godine podnio zahtev za naknadu štete. Za veliki broj krivičnih prekršaja od strane države Srbije, to je to njene Duboke Srbije. Ali država Srbija je odgovorna zašto je to dozvoljavala. 2012. Viši sud je donio rešenje o rehabilitaciji. Ja sam rehabilitovan kao žrtva, vi se mene malo predstavili kao žrtvu, ali sam sudska žrtva, kao žrtva verbalnog delikta, zloupotrebe psihijatrije i medicine. Jer meni su u bolnici dali injekciju. To ima podatak u mom sudskom dosijelu. To oni mnogima kad dođu u bolnicu dobe injekcije. Ne samo ja, mnogi. Ja sam bio nekoliko meseci uspavan, nisam mogao da idem od te injekcije. Ja mislim to neki moditen, tako. To meni rekao doktor Stevan Petrović, psihijatar. Onda,
ne samo da kontrolišu sudove, kontrolišu bolnice, kontrolišu medija, kulturne ustanove, preduzeća, kontrolišu kućne savete, nemojte da se smete. Ja govorim da otvorim oči narodu. EPS, u EPS-u imaju svoje ljude. Svako domaćinstvo u EPS-u ima svoju kutiju. Svaki aparat sve ima tamo, kupate, njihov čovjek može da vam pretisne, da vam pukne osigurač. Nemojte, nije ovo moje, nisam ja paranojčan. Ja znam, ali je vrlo teško. Čekaj, hoćete kažete da EPS zna šta ja sve od potrošača imam u kući? Da, u EPS-u postoje kutije u određenoj njihovoj službi, svakog domaćinstva. I ima, recimo vi imate ovo, imate kupatilo, imate ovo, sve znaju, sve ima tamo. I on otuda možda pritisne, hop, imate kvar. Onda, odete ovo, pazite, ja nisam ludak. Joj, pa da li vi znate da će posto ovo gomila ljudi za svaki kvar koji pa, se dok, desi ili skakanje osigurače da tvrdi to su mi mali zeleni zepsa. Nisam ja rekao da je većini, ali to oni mogu da rade onima koji njima smetaju. Recimo, odete u bolnicu. Ja ne idem. Već 30 godina i više ne idem. Gotovo je sad opasno otići u bolnicu. Od uvek. Ne idem. A sad Boga mi posebno. Znate zašto? Ja sam u bolnici 80 neke godine dobio nalaze katastrofalne. I otišao i proveravao, ustanove su netačne. Od tada ja ne idem više u bolnicu. Onda znači, meni... hoćete da kažete još 80. godina, ne samo danas daju katastrofalne nalaze namerno da bi bili ljudi. Ne samo 80. 70-ih i ranije. Kad sam se ja vratio iz Znači ovo što rade sada ne treba da nas čudi što prosto upravo kakve gluposti pričaju i šta ti... To je poteklo od toga. To je počelo još 45. i kasnije. E vidite sada, a odete u bolnicu. Duboka Srbija ima lekare, većina ogromna lekara su pošteni. Oni to neće da rade. Ali među njima ima demona, mali broj. Pa to su ljudi iz vitoparene psihologije, koji su spremni na sve da urade, da bi dobili ovo. Ili su učenjeni. Pazite, ima koji su učenjeni. Ovo ima prijatelj da to moraju da ima svega ispačeno. Vidite, znači oni mogu da na skeneru taj njihov čovjek samo može da vam da pogrešne nalaze. Mogu da vam daju pogrešnu dijagnozu. Meni su dali, kad sam 88. operisao masno tkivo, da je to bio rak. A ustanovilo se da nije. Onda su me bili smestili na psihijatriju, 75. Izašao sam sa dijagnozom da sam neuračunljiv duševni bolesnik, agresivan, paranoidna šizofrenija i to, posle godinu dve dana je zvanično oboren. Vi ste lekar, paranoidna šizofrenija je neizlečiva bolest. Kako sam ja mogao biti 75. paranoidna šizofrenija, a 78. i 81. potpuno zdrav? Šta hoću da kažem? Da je sve pod kontrolom i dalje duboke Srbije i da nažalost tu i dalje daju ton ti kriminalci i da mi moramo da se borimo protiv njih. Ja se ne borim protiv cele duboke Srbije. Ja dobar deo duboke Srbije uz mene, uz vas, ali ima ti. Mi njih ne možemo smeniti, to može ovako ti razumni ljudi, može one sile koje njih drže. One mogu da ih smene, a oni šta oni rade, ti fundamenta, oni nas izazivaju protiv Amerike i velikih država i protiv Kine. Da oni jedino ostanu tu, da mi njih napadamo, a da oni jedino ostanu tu. Znači, moramo se boriti sa njima da se spasemo. Da se spasemo i to je vrlo jedna složena igra, oni su suština problema, kad njih ne bi bilo, nama bi sve svanulo svima, a oni prave problem, nažalost ta duboka Srbija još ima neku podršku u svijetu, ali gubi. I mi moramo sad da se borimo da krene nešto nabolje, da vidimo kako da se spasemo, to je to. Jer nije, to je vrlo složena jedna igra. Mi moramo sad svi zajedno da u ovom prostoru geopolitičkom novom
da tražimo spas za nas. Kako da se spasemo? A ne možemo usijani glavu, osjevnošću da vređamo velike, moramo biti mudri, moramo da zavlada diplomatija mudra, da se složimo svi i da svi zajedno poradimo da nam bude bolja. I opozicija i pozicija i sa tim razumnim ljudima iz duboke Srbije. A ti koji su usijane glave, sa njima, pazite, vi ste lekar, psihoterapeuti, psihijatri, znaju da je psihopata, psihopatologija te nepromenljiva. Tu reči ne pomažu. Tu jedino da neko ih ukloni, a to... Prema tome, ja nisam protiv duboke Srbije. Ja se branim. Gospodine Neš, svi imamo pravo na samoodbranu. To je instinkt života. Mene politika nikad nije interesovala. Oni su mene na silu uvlašili u politiku, odgovarao sam im po nekim njihovim kriterijima i procenama, kao pogodan da mene prave neprijatelja, pa da onda ja napadam, pa da onda oni mene proglase za neprijatelja, pa da sa mnom uče druge, a ako to radiš, počneš kao i on. Ja sam se usprotivio tome. Ne nasilje, nego argumentiva. Čekajte, ja ne dozvoljavam i dan danas da sa mnom koje kakve psihopate manipulišu. Ja nikoga ne diram. Ja nikoga ne ugrožavam. Ja se borim da se spasem mirno, argumentima. I eto, to je to. Znači, ja nisam se zamerio u dubokoj Srbiji. Oni to što meni rade. Nisam ja nikakav mučenik. Nisam ja nikakav stradalnik. Ja sam sretan i zadovoljan čovjek. Ja imam te i te godine. A mnogi koji su to meni radili, koji su bili ubeđeni da su oni svemoći, nema ih više. Ja njima ne prijetim. Ali ja njima jasno kažem. Ja nisam baš ne prijetim. Ja vama ništa ne radim. Ja vam ne želim zlo. Ali ja imam zaštitnike emocije. To su isti bosovi koji su i vama i meni. S time što oni pokušavaju nas i dalje da zavađaju. Ali budale je lako podbadati protiv pameti. Ja se distanciram od njih. A oni pokušavaju da idu i dalje protiv mene. A znate šta kažu Jevreji? Budale ne treba prizivati. One dolaze same. Pametno me dovoljna reč. A budali batina. Para batina. To je to. Znači, ne možda se otkačiš od njih. Hoće da i dalje teraju da mene koriste, da manipulišu. Evo, kao neki manipulanti, neki tajni agenti. Evo ovi na ovim komentarima raznim da me napadaju. Svašta govori. Čekajte, hoće da budu agenti. Hoće da budu paraagenti. Da budu manipulanti. Čekajte, manipulišite činjenicama. Jer znate šta, kad ja sa vama govorim, ako neki centri u svetu mogu da američkim diplomatama da ih dekoncentrišu, da zaborave šta su hteli, da ih bacaju, da mogu i vama i meni. To ovde ovi imaju, kriminalci, oni imaju to. Oni imaju te instrumente i oni to rade. Nije to paranoja, to se zna. Ne samo oni, celom svetu. Sve duboke države u svetu imaju i šokere, i zrake, i gas, sve imaju to. Sve vladaju nevidljivo. Andisan, to nije ništa novo. Prema tome nisam ja nikakav ludak, to se zna. Drugo, ovde ima u Srbiji koji znaju i to neće da govore. Možda oni mene guraju da ja kažem, eto, on je čovjek malo ekstreman, pa on nekom kaže mjesto nas. Dobro, ajde, reću. Ali ja to ne govorim dok tebe, ja to govorim da pokušam da narod shvati i da se udružimo, da se ne svađamo, jer smo svi ugroženi. I ti duboke Srbije koji radi. Sve mi se njima da je njima dobro. Verujte, njima je gore nego vama i meni. Vi mislite se na neki mučeni. I sad, njima, oni su veći mučenici. Šta oni trpe? Ti duboke Srbije. Pogotovo, oni su između Čekića i Nakovnja. Oni, svaki njihov sekund je pod kontrolom duboke planete. Svaki. Oni su krleci. Oni su robovi. Veći nego mi. Svi smo mi robovi. Ali, ne potpuno, imamo jednu maržu slobode i možemo da se borimo razumom. Ja imam veru u mudrost Srba i srpskog naroda i drugih naroda ovde. Kroz moje izlaganje, ja sam uvijek rekao, ovi narodi ovde, ne samo po DNK, oni su vrlo slični, i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci,
Bugari, Makedonci, pa i Mađari, mi smo svi sličan narod i treba da se slažemo. Čak i Albanci i Srbi imaju velike genetske sličnosti, jer se mešali. Šta je to? Živimo tu u susedu, složimo se, sarađujemo. Ovde u zemlji, nemoj da se mrzimo. Recimo Mišković, Miroslav. Ja tog čoveka, on je meni napravio velike neprilike u životu. Ja imam dokaze, to ima u dokumentaciji. Ali ja njemu to opraštam i zaboravljam. Ali on uporno, on je navikao da tera. Ja moram da se vratim. On je bio jedno vreme u državnoj upravi. A pre toga je bio direktor fabrike Trajala u Kruševcu. 77. i neke godine. Ja sam tad radio u rekordu. Znate da je rekord u Rakovici? Bio sam šef službe i sa Vinom Trešom. On je dolazio kod Dragana Tomića. A Dragan Tomić je bio direktor rekorda, kasnije je postao, dobre neku godinu je bio predsjednik Skupštine. Dragan Tomić, sad je on u penziji. Ja sam, meni je Dragan Tomić bio simpatičan, znao sam, ali sam mu se zamerio, jer sam kao šef službe istraživanja tržišta ukazao da rekord gubi učešće u tržištu Jugoslavije. A on je bio ubeđen da je sve najbolje, a ja sam to rekao iz najbolje namere. Počeo je da mi progoni, onda me je sudio, onda je progonio moju bivšu suprugu Aleksandru von Saks, koja je umrla pre dve godine i tako dalje. Sa njim se družio Miroslav Mišković. I on mi je pa pravio onda problem. Ovi što govore, ovi komentari, ti koji napade, to je isti jezik kao njegovih ondašnjih botova. Pre 20-30 godina je to. Kako im je probleme Mišković pravio? Pa evo šta, pazite sada. On je držao u ludnici do 76. 7. 13 godina. Milisava Živanović. Vrlo poštenog čoveka iz njegovog sela Bošnjane. Znači, Miroslav Mišković je iz sela Bošnjane kod Kruševca. Znači, Miroslav Mišković je vrlo pametan čovek. Vrlo prodoran i snalažljiv. To ja ne negiram. On je držao tog čoveka, ja sam ga spašavao, on je proglašen Milisav Živanović za zatvorenika savesti, a da nije bio ludak. Proglasio ga ludim jer je on optužio neke ljude za korupciju. On je mi rekao, mene je ovde smetio moj zemljak Miroslav Mišković, koji je tad bio moćan. I mene je Vučković, direktor psihijatrijske bolnice centralnog zatvora, prilikom posete ovome Milisavu Živanoviću, dva puta lišavao na kratko slobode, pozivao me na sprat na saslušanje. I on meni kaže, meni je došao podatak od Miroslava Miškovića da vi štitite čoveka koji optužuje državu za korupciju. Tri puta me zadržavao po pola sata sati. To mi je rekao za Miroslava Miškovića. Onda Miroslav Mišković je držao 20 godina u ludnici Veljkovića, Radomira Veljkovića, koji je bio tužio Tita još 71. i 2. godine da je bio pristrasan na Kosovu i u Dalmaciji. On mi je rekao, drži me ovde Mišković, mene su prilikom pritvaranja rekli da je naredio Mišković. Ja sam od 2008. do 2012. bio pod opsadom moj stan, dolazi su na vrata iz policijske uprave Beograda, poslao nas Mišković. Donosili ludačku košulju. Zato što sam ja rekao neke stvari o njemu, a ja još to držim, što znam o njemu. Neću da govorim. Ali ću reći jednog dana, ako ja ga molim, uštivo mu se obraćam, da prestane da daje naloge da me napadaju. Da da nalog sudu, on kontroliše sudove, da mi da donesu pravičnu presudu. Ja mu se uštivo obraćam. Međutim, on ima i dalje neke ekstremne stave. On je sad nagovorio sud da donese odluku da mi Visoki kasacioni sud odbije zahtev za nematerijalnu štetu ovih dana sa obrazloženjem da nikada nisam bio pritvaran. A imaju dokazi sa pečatima da sam bio više puta hapšen. Znači, taj Visoki kasacioni sud je drzak, provokator. On otvoreno provocira i vređa. Tvrdi da mi ne da naknadu štete, nisam bio hapšen, a bio sam toliko puta hapšen. Mišković je i ranije dao naloge sudova, oni su mi rekli sami, da im je naredio Mišković.
On kontroliše sudove. Mišković je jedan od lidera Srbije. Ova formalna Srbija, Vučković i drugi, oni su marionete. Oni su, vladaju ti neformalni. Jedan od njih je Miloš Vučković. Taj kuni koji vladaju Srbijom, ima tu mnogo poštenih, možda većina, koji su zaradili radom. Ali ima jedan deo ekstremnih bogataša koji su to stekli na nezakonit način. Među njima je i Miroslav Mišković. Ja nemam ništa protiv njega. Ja ga ne bi nikad spominjao. Ako je on tako moćan, ako on nije upleten u ovo, a čuo, ja sam mu se obraćao, on možda interveniše da prekine, da me uznemirava i mog sina i druge. Mi njemu ništa ne radimo. Znači on tera ono što je radio pre 20 godina. Sve do 2012. dolazi na vrata, Mišković na šalje do luda. Pa čekajte, kakav je to način? Zar to doliko jednom zrelom čoveku i već starijem čoveku? Ako on nije upetljan u to, on ima moć. On može da naredi da mi to prestanu. Da reći, ja ga nikad neću spomenuti, jer to meni pada na pamet. Imam ja pametnija posla nego se dive pamet. Ja ću vam reći jednu vrlo neobičnu sekvencu u vezi Miroslava Miškovića. Pa ste sada i u vezi Deleza. Ali ja neću da pričam ono što znam. Jer kad bih rekao, on bi bio u vrlo neugodnoj situaciji. On je otkupio Delez. Imao je tu transakciju sa Delezom. Nešto je on oko milijardu evra je nešto dao za neko, ja ne znam tačno šta. Ja sam radio u Delezu 67. u Briselu, Belgiji. Njihov znak je lav. A to je satanistički znak. Delez, uzmite u enciklopediji, to je bio čovjek koji se bavio parapsihologijom i tim tajnim uplivima na mozak. Uzmite pa proučite. Satanist. Pogledajte na Maksu i druge. Stoji satanistički znak taj iz Brisela. Pogledajte, eno ga. Vidite na svakom Maksu. Lav. Sa mnom je radio u Briselu, 67. Ja ću samo ovo da kažem i prestaću o Miškoviću da ne govorim druge stvari. Molim ga ušću. Nemam ništa protiv njega. Ja ga shvatam, razumem ga. Osim što ste rekli da je satanista, ako sam vas dobro razumio. Osim što ste rekli da je satanista, ako sam vas dobro razumio. Ja neću više nikad to reći, ne prestane to. Što da kažem čovjeku koji mi uništava život bez ikakvog razloga, preti mi zdravlju. Ako on to ne radi, onda on može da kaže tim ljudima, on je moćan, on je jedan od vladara Srbije. Ono što on kaže, to je zakon. On to može uraditi. Pazite, sa mnom je radio Mišković, zvali su ga svi Miško, 67. Davno je to bilo. Iz njegovog sela. Da li je to on bio? Ili neki njegov rođak, ja se ne sjećam. Taj Mišković je imao velike privilegije u Delezu. On je mogao, bila je tamo da je sedao direktor u jednoj kuli, ovako i sve je gledao, tamo je bio telefon. Meni nije palo ni na kraj pameti da ja to zvate telefoniram. To je bilo samo od direktora. A on je bio kao i sa mnom tu u prodavnici, on je išao tamo i telefonirao u Bošnjane. Odatle. Onda je se družio sa jednim usnjem, Albancem. Znači, ja nemam ništa kod ti Albanac. A tamo sam imao probleme s njima. A ja sa njima ne, nikad ovde, nisam imao nikad problem, bili mi odlični prijatelji. A tamo je neko njih podbadao protiv mene. I oni taj Albanac su jednom držali, taj Mišković, su držali jednu polugu i spustili na stopalo. I povredili me stopalo. Nažalost, na sreću, ništa nije bilo slomljeno. Pazite sada. Otkud taj Mišković tamo, otkud u Delezu, otkud onda, da li ima neka spona još od tada ovoga Miškovića, ali ostajmo. Neću više Miškovića nikdje da spominjem. I on ima probleme. Nemojte da mi, nemojte mi da mu je lako. Što je neko bogatiji, sve ima više problema. Što neko ima više vlasti, sem duboke Amerike. Ali oni imaju sad neprilike. Sad ima duboka Amerika ogromne neprilike. Ali ovdje, što ima neko više vlasti, sve mu je gore. Što ima više bogatstva, sve mu je gore. Evo, čuveni američki i engleski milijarderi poklanjaju svoje milijarde drugima. A ne svojima. Jer im je to tek na vratu. Kako i Mišković, stavim se da je njemu lako, lako sa milijardama. Njemu je teško, njega razumem, meni njega žao.
Svi smo mi u istom čancu. Da se svađamo, za to nama treba da se samo istrebljujemo. Nas zaveđaju. Oni to ne vide. Njih protiv mene podbadaju neki mangup iz geo okruženja. I oni u Hrvatskoj stradaju. Na Kosovu, u Albaniji. Svugde srade. Podbadaju protiv mene njih, a oni ne vide da su podbadani. Samo slabiji napada tako na jačega. Ja njima kažem, ajte bre, ostajemo, dajte, da se izmirimo. Ja vas, vi se bavite tamo vašim pajtašima, ostavite mene na miru. Znači, ovde, ja sam iznala tu nove stvari. Ja bi sad teo da se fokusiram na sudove, a poću reći i druge. Sudovi ovde sude nepravično, jer su dobili nalog da to rade, navodno da je država osiromašila, da ne može svima da plati, da onda moraju da rastežu. I naravno su dobili nalog da rastežu. Znači, sasvim rekli, da pomire što više njih, da ne traže natrag što im je oduzeto, da ne traže pravdu, da ne traže lustraciju i stotinu drugih stvari. U stvari, to je sve pogrešno. Oni, evo sa mnom, oni idu na to rastežom. Ja sam podneo 94. znači pre 20 godina zahtev za naknadu štete. A to traje sa mnom još od 70 godine ranije. Oni rastežu, idu na to da mi unište zdravlje i da me likvidiraju, jer oni bi hteli, sudovi i Mišković i drugi, da se obračunaju sa mnom, a to, ja ovo govorim ne samo o meni, to se radi o većini građana. Oni se sa ljudima izbjegavaju suđenja. Ima suđenja, to je malo. Oni se sa ljudima obračunavaju nevidljivo, da im unište zdravlje, da rastežu, da im unište mozak, moral, da im bace u depresiju, rasture porodicu, da se bave brigama, a ne njima. Oni to sa mnom pokušavaju. Meni kad sam bio u sudovima u hodnicu, iza Line kaže, nismo te još uništili, još ti živi, nećeš još dugo, ubit ćemo te. Medicinom, zamorom, stresom. Znate li šta je stres? Stres je najveći ubica u Srbiji. Čekajte, nije korona. Korona je sad. Korona je sad. A stres je počeo pre više decenija. A i korona. Korona stvara stres isto. Ali stres je počeo mnogo pre korone. Najveći ubica tihi u Srbiji je stres. Kako, vi ste lekar? Stres deluje na te organe, na mozak i uništava zdravlje, izaziva razne bolesti, moždani udar, srčani udar, depresiju, onda šećer povećava, jednostavno najveći ubica. Gde su naši demografi da prouče demografski segment? U Srbiji svake godine mnogo više umre nego što se rodi. Čitavi demografski segmenti su decenijama uništeni. Pokojni profesor Marko Mladenović, čuveni profesor Pravnog fakulteta, on je rekao da je za vreme od 3 decenije otišao pod nož 3 Srbije. Abortus. Abortus je veliki ubic. Ako ima 600.000, vi ste prošli put rekli meni jednu drugu cifru, to su ubistva. I te jadne žene koje moju i devojke abortiraju, nisu oni krivi. Ne, ja sam rekao cifru 600.000, ali se forsira 8. Mnogo manja. Da. Ne, mnogo manja cifra, ali se forsira 100-150.000 godišnje. Da, da. Što je laž da bi se umanjilo, da bi se umanjila katastrofa koja je... Da, da. Nacionalna katastrofa koja je zvana abortusima. A ne samo to, ljudi umiru, evo ja sam bio na Drini sada, u mom zavičaju. Da, ne umiru ljudi toliko koliko je problem upravo tih ubistava putem abortusa. Ako vi vidite 600.000 ljudi, 600.000 dece, znači pobijete u toku godine, ovo što umre 40.000, nije nešto, 20 do 40.000, nije to ništa posebno. To je slabo, ali da vam kažem, umire od stresa. Pazite sada. Da, razni su, najviše se umire, znači abortus je najveći ubica u Srbiji, onda su tumori, stres. Odnosno tumor, srčane bolesti, ali stres i možda izazove se lekar, može sve to da izazove. Ako je stres, uzmite li se lekar, to kogod želi, ovo što ja govorim, može da upiše na Google stres i da vidi. Stres je vrlo opasan ako traje dugo. Tako je. Jako pa sve je opasno ako traje dugo. Ali ovde traje decenijama. Pogotovo sad se pogoršalo. Ljudi su u očajnoj situaciji.
ne znaju šta da rade i šta dobijaju, možda ni udar, srčani udar, poraz šećera, svega i svačega. Znači, meni sada prete otvoreno. Njima smeta što ja tražim naknadu štete. Znači sada, ako je neko napravio štetu, on treba da je obešteti, ja neću više da ispomenem. Ali oni žele, meni kažu u sudovima, još si živ, razorit ćemo te uništiti. Otvoreno, na internetu. Mene su napala dvojica, pre dve, tri godine i drugi, koji su poslali ti, Mišković i drugi, ti sa kojima se ja borim. Napali me na ulici, policija ih je pohvatala, jer ja umem da se branim. Iako imam tri godine, ja sam sportista, ja umem da se branim, umem smirano s njima da razgovaram. Meni su rekli, ubit ćemo te. Otvoreno, kontrolišemo ti kompjuter, otrovat ćemo te. Čekajte, to je otvoreno, u tramvaju, na internetu. Imam veliki broj poruka, ja mogu vama da počnem da vidim. Kaže, ti si naš ogledni pacal, mi te trujemo. Dobio sam poruke. A ne, nije to šala. Nije to šala. To su vrlo odnesa, ljudi umiru mas. Ja sam bio na Drini, rodni kraj, meni svešteni kaže. Jedno se rodi, dvaje sumne. Ono gore u brdima, u planini, nigde nema nikoga. To je zaraslo u korovi guje, su ušle u kuće i zmije. Znate, naš narod liči naš narod. Ja sam vidio sad tamo oko jednog seljaka u brdu, u planini. Ide njegova ovca sva onako olina. Kaže, šta je, kaj ujela je šark. E, naš narod liči na zmiju koju je ujela šark. I šta sad? Jer mi nemamo pravo da se branimo. Mi imamo pravo da se branimo. Čekajte, ako je meni život ugrožen, ostavljam ja i geopolitiku i svjetske države, šta se mene tiče? Ja se borim za moj život. Oni meni prete da će da me ubiju i onda, ja sam sad malo omršao zbog toga. I oni sad prikazuju to kad ja govorim, ja kažem svima, a evo ga, taj nama se bori sa nama, gledaj kako smo ga iskopnuli. A znate čega se ja sećam? U Briselu kad sam bio, sa tim Albancima, neznalicama, koje sam ja sažaljevao, koji su mi prijetili, a nisu usudili da me napadnu. Jer su znali da ne mogu ništa. Oni su me pratili. Ja sam dolazio u jedan kafe gdje je bio konobar Albanac. Ušao sam nepromišljeno, nisam znao da je on Albanac i on je meni stavio nešto u hranu, u piće. Ja kad sam to vidio, grčevi u stomaku. I dijareja. Ljudem u toalet, vratim se, počnem se savijam, oni ustanu Albanci. Bilo je prudno 10-15 ljudi. Evo vidite šta radimo Jugoslovenu. Nisu vodili Srbinu. Jugoslovenu. Vidite šta radimo Jugoslovenu. Mi smo ovdje gospodari. E, to ovdje rade danas tajkuni, meni i mnogim drugima. Oni žele da pokažu mene, evo, iskopnio je, a ja sam zdravio od njih većine. Mi ćemo njega da ubijemo, da zaprašimo sve, da kogod traži naknadu štete, da ćemo da ga uništimo i da, ovaj, da mi možemo sve da uradimo. Znači, glavni problem su sudovi. Zašto su sudovi glavni problem, gospodine Nešu? Što Srbiju neko uništava. I stresom, i svim tim sredstvima otrovnim kojima sam ja naveo. Jer ako se neko njima ne smeta, oni mogu da ga unište. Bezbroj načina, nevidljivo. To što ubiju nekoga, digne se galama ubistvo. Ili saobraćajka sumnjiva. To je nula. Ubistva, čitavi segmenti su uništeni. Tiho, bez pucnja. Jer pucan privuče pažnju. Blamiraj. A oni mogu da ubiju bez pucnja koga god hoće. Kažem vam, umiru, gledao sam titulje, 60. 70. godište i mlađi umiru, masovno. Znači, ovdje se sprovodi likvidacija Srbije, uništavanje Srbije. Zašto? To rade ti ekstremisti u dubokoj Srbiji, jer misle da ako oslabe narod, da mogu da pljačkaju i da krade. Verujte mi, nema porodice u Srbiji koja nije opljačkana i pokradena. Oni rezonuju tako, kad oslabimo narod, možemo kradimo i pljačkamo. A ne vide da i oni stradaju. Nije izlaz u tome. Izlaz je da se smirimo i pomirimo. Svi. Zašto je tako? Zašto oni to mogu da radi? Zato što sudije ih ne kažnjavaju. Oni rade što hoće, jer nema sudske pravde. Dokle god ne zavedemo sudsko pravo, pravično sudstvo, nema nam spasa. A ko govori o tome sa mene? Ajte, pogledajte te. Ja razumijem te ljude. To su vrlo mudri. Treba da kažu jasno.
Mi propadamo zato što oni koji nas uništavaju Srbiju nisu kažnjeni jer je sudstvo ne kažnjava. To je suština problema u Srbiji. Druga suština problema je ne možemo se spasti od te duboke Srbije nego pomoću njih koji podržavaju inostranstva sa njima da stvorimo odnos dobar i da nas oni spasu. E, to je to. I to je moja celokupna, celokupna filozofija i životno iskustvo. Da sudije počnu da kažnjavaju i da se mi postavimo sa onim državama koji podržavaju njih, da nas podrže, a to nije lako, oni će nas podržavati kad imaju korist od nas. To su sve stvari vrlo složene i nama je potrebna mudrost. Nama je potrebna mudrost, ja pozivam na slovo, pozivam na diplomatiju. Ja ću vam reći i ovo. Amerika sada mnogo manje napada na Rusiju nego ranije. Ja sam pročitao na internetu da je čak neki američki državnik predložio Rusiji saradnju zajedničku protiv Kine. To sam pročitao. Međutim, Kremlj je odgovorio da je to provokacija. Sad je Kina glavni rival. Mi moramo to da iskoristimo taj prostor i da nađemo najbolje rješenje. Naša politika države je umerena, neutralna. Ni sa NATO, ni sa jednim, ali ipak je rješenje nama da uđemo u EU. Ono što je rekla Merkel, da uđemo u EU. I mi treba da uđemo u Evropsku uniju. Ja znam da su mnogi protiv Evropske unije. Nije ona idealna. Ali bi imali kakav takav neki kišobran. I da je Evropska unija ovdje uspostavi pravično sudstvo, jer ona do sad to nije uspjela. Jedna naša naučnica je pravnica izjavila što je više stranih intervencija u pravosuđu, sve je gore. Znači, Evropska unija treba da popravi naše pravosuđe i da ono počne da sudi kako treba. Ja ću vam reći, Amerika je tu vrlo veliki igrač i dalje broj jedan, mada Kina želi da je prestigne. A mi sa Amerikom, Amerika i Srbija su imali jako dobre odnose. 2018. na Kapitolu se vijorila srpska zastava. U svim crkvama je bio sermon, služba u čast Srbije koja je heroj bila velik. Ona je poznata i mi treba da iskoristimo. Mi smo zapali u sukob s Amerikom jer su nas prevarili. Oni su izazvali Miloševića i druge da se zbiju u Rusiju koja je tad bila slaba da nas zaštiti. Vi znate kako, jer si nije mogao da nas zaštiti 99. Sad je Rusija drugačija. Imajmo dobro... Ja moram da vas pitam, ja se izvinjam što sam rekao, po kojim parametrima ste vi došli u zaključka da se Milošević pribijao uz Rusiju, kada je Milošević od početka do samog kraja, maltene, bio američki igrač ovdje na Balkanu? On je bio američki igrač. On je bio američki igrač. I jedan od eksponenata američke politike i brojstvo... On je bio... Veliki prijatelj u sudiju. On je bio i veliki prijatelj i zalago se za mir i sve. On je bio u Americi, da su ga Amerikanci odvukli, su vidjeli da mogu da ga proizvode za svoje igre ovdje. I oni su ga tako, ali on je na kraju ipak protiv njih ustao i neke reči su njegove bile na diplomatske u Rambujevu, brate, tako da je on izazvao njih, oni su jedva čekali da on to uradi. Oni su jedva čekali. Oni su jedva čekali da bi mogli da bombarduju. Možete da kažete da je Milošević izazvao u Rambujevu agresiju koja se desila 99. Ovo osobno, ne je bio ljut. On je pročitalj. I agresija koja se spremala već nekoliko godina prije toga, on ju je izazvao svojom sobom. Oni su jedva čekali da on to uradi. Jer su oni to bili pripremili i bez njega. Da on to nije tad uradio, oni bi uradili i bez njega. Što da spomenite njega da je on to izazvao svojim nedostavanskim? Oni su to rekli tako. Oni su tako iskoristili. Pa oni su svašta lupetili dan danas prema uzimati njih za ozbiljno reper kada pričamo o pravdi i ne znam. Zna, nema tu pravde, u politici nema. Istini i tako dalje. U politici, ja ću vam reći... Dobro znam, ali zašto sada pričate o tome da u našem sudstvu nema pravde, a ovamo govorite da je prosto normalno da ne postoje pravda u međunarodnim odnosima. Mi gledamo nas ovde, da mi preživimo, jer te velike države, oni u svojim državama imaju pravdu za svoje građane. Ja sam živio u Belgiji, znam kako je sada. Sudovi njihovi štite svoje građane. Ostavimo mi svjetsku politiku. Gledajmo ovdje, naš sud ne štiti svoje građane. Piše u ime naroda. Koji sud na svijetu štiti građane, ne štiti sistem? Pazite, da vam kažem nešto.
Moguće je da u Americi, u Engleskoj negde sudovi štite neke velike to, ali to je obično u najvećem broju slučajeva oni štite svoje građane. Kod nas nije tako. Ne. Verujte mi da je tako. Kod nas je sudovi su protiv naroda. Oni sude protiv pravde, jer tako misle, tako te. Oni ne znaju ko to traži. Mnogi misle da to zahteva Vučić ili Mišković ili da to zahteva međunarodna zemlja. Sudije su u konfuziji. Oni su u zabludama i većina sudija su pošteni, odmah da vam kažem, ali ima koji to nisu. Znači, nama je, recimo, 27. mart. Kaže, mi smo od 27. marta isprovocirali da nas bombarduju i da nam zavedu posle toga komunizam. A verujte mi, i da nije bilo 27. marta, Nemačka bi prošla kroz Jugoslaviju, mirno zauzela je, opet bi bio komunistički pokret napravljen. I opet bi komunizam bio zaveden. To velike igre, to što odruče velike sile, to je teško promeniti, ali šta je tu bitno? Velike sile štite i cene mudre igrače. Recimo, Dodik, Vučić, sad govore mnoge stvari protiv Amerike i protiv Zapada. Ali oni cene, znate zašto? Što jaki ljudi. Iako oni mogu biti i protiv Amerike i protiv Zapada, njima su potrebni ovdje jaki ljudi koji će da obezbede mir. Šta mi da je tu neki nervozan čovjek, sad bi ovo sad sa Kosovo odmah pretio i izbio čarke rat. Tu moraju ljudi, Vučić je stabilan, ja nisam Vučićev čovjek, niti samo ja želim da budem ovdje. Dodik, da nije Dodika, Republika Srpska bi se raspala. Šta ja znam? Čekajte, vi kažete, vi tvrdite da je Vučić koji je vidno nervno labilna ličnost, da je on stabilan. Pazite, molim. Oni za mene... Pazite, ja mogu da se složim s vama da je znači u nezgodnoj situaciji sve to stoji i tako dalje. Ali postoje potezi gde jedan čovjek sa imalo integriteta neće da ih izvrši. Znači, pazite, ja ne bih došao kao predsjednik mjeste zajednice, ne predsjednik države da se valjam nekom podu i da me stavljaju da je spavno na pod. Nega da stave... Ono kao u Briselu, kad si još hvalio da se pokrivao tepisima i valjao po podu. Znate, mislim, to je... sve mogu da se složim s vama, ali u psihičkoj stabilnosti jednog neuravnoteženog čoveka, kao što je naš predsjednik, ma kako nije, nemojte voliti, seksualno neopredeljena ličnost. Pročitajte knjigu Svjetski političar ludaci, izašla je skoro, iza te kod nas. Tu opisuje pojedini svjetski lideri njihove, to što se ovalio je nula, šta su oni radili? Ostavimo to. Političari su izloženi velikim pritiscima. Ne, redu, nastavite, samo malo drago na ovo što ste neki jaki stabilan. Velikim pritiscima. Pa to je smešno, zato je dopušta ovim pajacima dole na jugu da se ponašaju. Ma nemoj. A vidite ovaj... Pa taj isti čovjek izvodio policiju da bije sopstveni narod na granicama. Ne, aj preskućimo Vučića. Sve, ostavimo Vučića, dobro. Pazite, za mene su govorili svašta isto. Ko se eksponira u politici mora da bude sve... Sprema da mu sve govore. Ja ću sad da se vratim na Ameriku i na nas. Znači, Amerika sad se fokusira na Kinu. Biden je izjavio, vrlo pomirljivo, dajte sa Kinom da pregovaramo. Ali je to, pazite, Kina, ona želi da se nametne. To je to. Šta mi u ovoj situaciji treba da radimo? Moramo da budemo mudri, da nađemo jedan dobar smer, da se sa svima lepo ponašamo i da sa svima imamo dobre odnose. To je to, i da imamo mudru politiku. E, to je moje životno iskustvo sa velikim silama, mudra politika, mudrost i ovdje sloga među nama. I eto, to je to. Sad, ja imam ovdje neke stvari koje bih htio da kažem, koje niko još nije spomenuo, recimo o Romima. Jedna vrlo delikatna tema. Ako mi dozvoljavate. Da, naravno. Pa onda o Jugoslaviji, o Titu, o Mili Đukanoviću, o Crnoj Gori, kratko ću reći, o Rusiji, Srbiji i tako dalje. Vrlo delikatne, o Romima govoriti je vrlo delikatna stvar. U Srbiji ima mnogo Roma. Reću vam i ovo. Sada postoji velika potreba za radnom snagom.
u Srbiji. Žale se i poslodavci svi, ne samo za manuelne, nego i za drugim pozicijama. I zato uvozimo radnu snagu sa dalekog istoka, jel? Ne samo što uvozimo, nego mi imamo ovde radnu snagu našu, ne Romi, nego našu koji neće da rade, koji su navikli da žive sa roditeljima i spavaju do 12, ja neće da rade. Drugo, kad ja sam počeo da govorim o Romima, počeo sam govorim o Romima, njih ima mnogo, njihov prosek je, ja mislim, oko 30 godina, ne znam tačno. Oni su mladi, nemojmo da mislimo da su Romi netalentovani. Ja ću vam reći moje iskustvo sa njima. Ko je u Srbiji dvojezičan? Ko zna, većina ne zna dva jezika. Svaki Rom zna dva jezika. Ja sam živao u Belgiji. Ko je bilen, dvojezičan, flamanski, francuski, taj visoko cenjen. Romi znaju dva jezika. Drugo, ja znam Rome. Mnogi od njih znaju mađarski, znaju rumunski, znaju albanski, makedonski. Onda, znate vi koliko je Roma radilo van zemlje. Kad se vrate, oni znaju nemački, francuski, engleski. Šta hoću da kažem? Da predrasude Romima, da su oni samo fizikalci i nesposobni, su netačne i rasističke. Romi su vrlo sposobni, oni mogu ne samo da pevaju, da igraju i da rade u gradskoj čistoći, oni mogu da obavljaju najvrhunskije poslove, da budu doktori nauka, ali šta? Njih treba obučiti. Šta ja predlažem? Vi hoćete meni da kažete da je Romima do danas zabranjeno bilo školovanje, sam vas dobro? Niko njima nije. Ovde niko i da zbog toga što su oni bili diskriminisani manjina, zato nisu završavali škole i postajali doktori, profesori i direktori. Sad ću vam reći. To je apsolutna laž. Pa nema. Nisam ja rekao, nisam ja to rekao. Ne. Ne, ne, ne. Ja to vi meni stavljate u usta nešto. A ne, vi sad govorite o tome ne. Kako su oni super, a jednostavno nisu imali uslova za školu. Ama, nisam, ja rekao, nisam ja rekao da su oni diskriminisani ovde. Ja to nisam rekao. Pazite, šta ja hoću da kažem? Pozicija Roma u cijeloj istočnoj Evropi je gora nego u Srbiji. Gora. Znači, država Srbija se trudi da im pomogne koliko može. To što su oni neobrazovani, to je jedno vrlo složeno pitanje u koje ja ne bih teo da ulazim. Šta ja predlažem? Oni nisu manje inteligentni od većinskog srpskog stanovništva. Ko to rekao? Ja to tvrdim da nije. Ali vi počinjete priču sa time, ka, znači oni nisu neinteligentni. Pa ko je rekao ovde, ja nisam vidio to da je neko rekao Romi su glupi ili ne znam ovo li. Ja sam razgovarao sa mnogima, tvrde, pa oni nisu sposobni, nije tačno. Ja predlažem ovo, romskoj zajednici i državi Srbije, ja idem na konkretne stvari, ja sam ekonomista. Potrebni su mnogi kadrovi manjak, Romi su vrlo sposobni, oni treba da im se, da ih neko obuči, država Srbije da im da instruktore, da ih obuče poslovima, da im daju kompjutere, romska zajednica privaci, da ih nauče. Šta treba da uradi? Da odu u ovu za zapošljavanje zajednicu, da odu u državu socijalnu koja se bavi time, da vide koji kadrovi se traže i da odmah obuče Rome. I Romi će da rade to vrlo uspešno. I prekinemo od Romima dalje. Oni su vrlo sposobni, oni su ovde, treba neko da ih obuči, A država ne želi da ih obučava, to je pojenta priče. Neka ih obuči, evo i sad. Čekajte, ali to pojenta priče, ne svetam pojenta ove priče, govorite stvari koje su poznate, imate toliko programa za integraciju, kako biste vi rekli, Roma u društvu, iako ja ne vidim da oni nisu integrisani, živimo s tim ljudima ceo vek i tako dalje, nikad problema nismo imali, evo ja živim u naselju gde smo bili i u zgradi smo bili mešoviti i družimo se i družili smo se, da. I posjećivali i ne vidim problem da li je neko bio musliman ili Rom ili kako se zove, bilo koja druga nacija, svi smo tu zajedno ti i sad odjedno se pravi problem oko toga kao da neko nekog diskriminiše, pa nemojte morati, bar Srbija, bar je Srbija bilo i slobodna zemlja. Vi onda iskrećete moje reći, oni nisu diskriminisani, šta oni treba da rade? Ti koji su obučeni tim programa, što država Srbija ulaže velike napore, jer ipak Srbija je najbolja prema Romima od svih ovde u okruženju. Najbolji odnos. Šta oni treba da rade? Te programe koje imaju, koje ih obučavaju. Da ti koji te grupe, ustanove, NVO, država, da vidi u zajednici za zapošljavanje koji kadrovi nedostaju i to je te koje je obučila da ih pošalje samo da konkurišu. I da prati da li će oni na konkursima biti, ako on može Rom da radi taj posao
isto tako dobro kao onaj koji nije Rom, da ga prime. Tu treba da prati da li tu ima diskriminacije. Ili Rom nije obučen. Ako ima diskriminacije, država mora da interveniš. Ako nije obučen, mora da je obučen. I da završimo o tome. A vi ste imali Rome, potpredsjednike vlade kod nas, imali ste Rome na visokim političkim funkcijama i dan danas imate ima, Rome. Ima, ali ova većina ne radi. Znam, ali ne možete reći šta se treba ako imamo, ne znam, par stotina hiljada Roma, a par miliona Srba, znači oni treba da budu ekvivalentno zastupljeni, ne razumem. Ne samo da budu zastupljeni. Oni nama treba radna... Ste iskriminisali većinu. Pazite sada, nama treba radna snaga. U Srbiji se javlja i uvoznica. Imamo dva izvora neiskorištene radne snage. Imamo većinsko stanovništva, mladi i sredovečni ljudi... Koji, kako vi kažete, neće da radi? Znate zašto? Oni su navikli da budu sa roditeljima, ide uveče skita, kompjuter, spava... Ma ne, toga ima ja znam gome ljudi koji ne mogu da nađu posao. Svi koji ne rade su odjednom neradnici koji će spavati. Neki, pazite, ja znam poslodavce, znam neke moje prijatelje koji imaju sinove i čerke. Kažem ja, što ih ne primite? Kaže, ja ih prijem, kaže, oni jedva čekaju da ne dobiju zaposlenje. Kaže, mala plata, ovo, ono, to je složeno pitanje. Ostavimo to, vratimo se na Rome. Drugi izvor su Romi koji su vrlo brojni, mladi, sposobni. Treba te grupe koje ih obučavaju da ih pošalju, da vide da li oni mogu da rade će posao. Ako ne mogu da ih brzo obuče, a Romi su vrlo inteligentni, oni će ih brzo obučiti. A ako vide da ih neko diskriminiše u prijemu, da ta bolja radna mjesta, ne samo u gradskoj, odmah treba da interveniše država da spreči diskriminaciju. To je o Romima. I ne bih teo više, oni su vrlo sposobni i ovdje, oni su u Srbiji uživaju mnogo više prava nego na drugom, u drugim državama. I oni, država i njihove te nevladne organizacije, njihovi prvaci, treba da zaposle Rome. Sada je šansa. To je jedno. Sada bih teo da kažem nešto o Jugoslaviji. Znači, ja iznosim nove, intrigantne teme koje niko ne iznosi, su vrlo delikatne. Ja ovo što sam rekao za Rome. Ali se, naš narod je psihički uznemiren. Ako vi kažete je, a, on će da shvati b. Tako, ako ja ovo kažem o Romima prijateljski sa najboljom namjerom, on neki od njih koji neuki mogu da shvate pogrešno. A ja govorim sa najboljim namjerama, jer ja imam dobre prijatelje, ja sam preveo na romski knjigu, spašao mnoge Rome. Romi su bili jedni od osnivača pokreta za zaštitu ljudskih prava, čiji sam ja predsjednik. Bili su kandidati za poslanike. Onda mnogi Romi glasaju za Vučića. I to da znate. Ja bih sad teo da kažem nešto o Jugoslaviji, ako vas to interesuje, o Titu, o vrlo delikatnim temama o kojima se vrlo malo govori ili paušalno. Mnogi govore da je Jugoslavija veliko zlo, da je Jugoslavija bila grobnica Srba i Srbije. De facto, kako je bilo, jeste. Jer su Srbi iz ove Jugoslavije izašli, izbačeni iz krajine, oslabljeni u Bosni i Hrvatskoj, podeljeni, pozavađani, propala ekonomija, što im je napravila ta bivša Jugoslavija. To je činjenica, ali postoji jedna druga činjenica. A to je da Južni Sloveni, a sad kad govorimo o Južni Sloveni, to nisu samo oni Južni Sloveni, to su i mešavina Južnih Slovena i Starosedevaca. Oni su od uvek snevali, vidjeli su da su slični po jeziku, po duhu, da su blizu, da treba da se slažu i da žive lepo. Oni su osjećali bratstvo to. Međutim, oni su bili na nižem kulturnom nivou i susjedne sile, Vatikan, Austro-Ugarska, i druge su ih zavađale međusobno, i Vizantija, nažalost, i Turska i druge. Zavađali su ih i onda su ih pozavađali. Kad je osnovana 918. godine Kraljevina Jugoslavija, Srba, Hrvata i Slovenaca, u kući Krsmanović, znate gdje je tako, tamo na Terazijama. Znate gdje je kućak, gdje je bio protokol. Kako ne bi znao? E pa to su moji Krsmanovići, vlasnici. Da, to je jedno vrijeme bio... To je nekakav fana, bio je klub privrednika Jugoslavije. Bilo je, sada je po... I tako dalje, i tako dalje, onda je... Bio je i dvor jedno vrijeme. Tu je dolazio i turski... Da, bio dvor u trenutku kada su...
povratka u oslobođeni Beograd. Da, da, da. A inače to je kupio Beko i njegova ekipa i onda su oni to upropaštavali tu zgradu iznutra, iako je to istorijski zaštićeno. Eto, Beko je jedan od tajkuna. Možda i Beko meni pravi te probleme. A on se bio uselio u imovinu moj predak. Imamo i sad Bratstvo Krsmanovića, možete da vidite na internetu, gde je opisano sve da su mu Krsmanović i moji vlasnici bili. Predsjednik tog bratstva, Milan Krsmanović, pukovnik NA, on je bio voditelj tribina u domu, doktor političkih nauka, u domu vazduhoplovstva, on je pokrenuo da se to vrati. A sad govorimo o tome, odjednom je iznenada zdrav bio umro. On je bio smetnja tima koji su teritoriju uzurpirali. Kad je osnovana Jugoslavija 1918. mnogi su to snevali. Međutim, među Srbima, među Hrvatima, Slovencima, Bošnjacima, bilo je mnogih koji su to shvatili da je to primat Beograda, Karađorđevića, da će njima biti uzurpirane njihove privatizacije. I jedva su čekali i to je pozavađeno. Znači, šta? Jugoslavija dubinski je dobra zamisao, ali je neostvariva zbog tih razlika, tih nacionalnosti i aspiracija pojedinih religija i verskih. I ona je rasturena i de facto je nanela veliku štetu. To je moje mišljenje o Jugoslaviji. Teo bi sad o Titu. Mnogi, ja sam bio njegov savremenik, mnogi o Titu govore sve najgore. Da je on srbofob, da je navio za Hrvate, Slovence, da nije bio Srbin, ovo, ono. Da je pravio greške. Tačno da je pravio greške. Tito je pravio velike greške. Ali, ima jedna druga. Ja ovdje ne želim da njega rehabilitujem, ja iznosim jedno moje, ja želim da budem objektivan. Znači, ja sam kao disident zbog Tita bio hapšen. Proglašavam ludim, jer sam ga optuživao da progoni ljude. Međutim, vremenom i komunisti, vremenom sam stekao neka druga objektivnija vidjena i o Titu i o komunistima. Oni su napravili skandalozne greške i Tito. Tito je pravio velike greške, ali on je recimo 67. godine ili 6. u Splitu. Sjećate se njegovog govora. Oštro se usprotivio tim centrifugalnim tendencijama u Jugoslaviji, između Srba, Hrvata, Bošnjaka, oštro je napao te svađe nacija, onda je oštro optužio pojavu socijalnih razlika, bogaćenje. On je to optužio, ne kažem da je on dobar, ja iznosim jednu facetu njegove ličnosti. Optužio je za pojavu kriminalaca, tajkuna, otuđeni centara moći, tada. Onda, kasnije, uzmite pratiti njegove izjave, 70. godina, on je strahovito pao u bes i u depresiju, jer je video da u Jugoslaviji se raspada, da uzimaju vlast republike, da uzimaju vlast otuđeni centri moći, da oni vladaju. Njegov lični psihijatar je bio dr. Stevan Petrović, moj dobar prijatelj. On je bio direktor VMA, bio je njegov lični psihijatar. On je meni pričao, 70 i neki. Tito i Jovanka su se svađali, a on je navodno tad vladao Jugoslavijom. Pojavljivo se na televiziji, čuja ovo, evo ga, Tito, veliki. Stane Dolanc i Nikola Ljubić, kaže, ti Jože tu, ti Jovanka tu. Potpuno su ga bili uklonili. Vladali su drugi. On je uvideo da gubi komande vlasti, uvideo da ono što je on želeo, da bude večito vladar kome svi pljeskaju, da putuje, da mu se klanjaju, da to više ne može da bude, i video je razloge. Da li on patio zbog tih razloga i njegovih egoističnih pobuda, ili nekih patriotskih jugoslovenskih pobuda, to će tek istorija da kaže. Ali on je se zbog tih sikiracija razboleo, dobio šećernu bolest, poslali su ga u Ljubljanu, osjetili su mu nogu. Umro je u najvećim mukama. Znači, vizija Tita
treba biti posmatrana u jednoj ukupnoj, globalnoj, integralnoj. On je pravio greške. On je pravio greške, to niko je nekida. Ali imao je neke dobre namere. Da li je te namere imao da bi bio živeo kao neki oligarh, da mu svi pljeskaju, ili zbog propasti njegove države, jer njemu se otela kontrola Jugoslavije. I on je patio, dobio je šećer, otekli mu nogu i to. Znači, i to je i o Titu. I o Titu, evo, to je moje mišljenje, koji se mnogi da sad napadnu. Ja bih sad teo da kažem o Crnoj Gori i o Mili Đukanoviću. Isto što drugi ne govori. Crna Gora je država. I mi to treba da priznamo. I njihove aspiracije na državu treba da priznamo, jer oni imaju i kroz istoriju, su bili država. Oni su bili jedna od država koja se opirala Otomanskoj imperiji, koju niko nije mogao do kraja da pokori, a mala država. Znači, Crna Gora je država, to je broj jedan. Oni su u Crnoj Gori zacrcali u neku tuđu pomoć da zavade Crnu Goru i Srbiju, Crnogorce i Srbe, da bi neki tamo zavladali. Išli su na to da Beograd, Karađorđević i Obrenović, ko zna ko želi da Crnom Gorom nametne, da zavlada, a ona je uvek bila prva i to. To su bile igre. Onda išli su na tu kartu da stvore novu naciju Crnogorcu. Pa ste, gospodine Nešo, ja objektivno analiziram. Analizirate vrlo pristresno, ali nije to bitno. Sad ovaj nisam završio misao, gledajte, ja gledam sad pristrasno, ali idemo dalje. U Quebecu, u Kanadi žive Francuzi. Kanadjani Francuzi. Oni su državljani Kanade, ali se osjećaju etnički Francuzi. Kad je bio De Gaulle 67. godine u Quebecu, on je odviknuo: Vive Quebec Liber, živeo slobodan Quebec, da Francuzi se osamostale u okviru Kanade. Znači, oni su državljani Kanade, ali su etnički Francuzi. Recimo, Italijani u Švajcarskoj, ja ih poznajem. Oni su Švajcarci. Oni kažu, mi smo veći Italijani od onih u Italiji. Kako to vezima se Crnogorom, samo ne vidim taj... To je povezano. Crnogorci su Crnogorci po državnosti, ali etnički najveći Srbi, Spartanci su Crnogorci, svi do jednoga. Ali to ne znači da budu pod kapom Beograda, kao što obmanuje vlast njih. Oni imaju svoju državu, ali su oni etnički Srbi, kao što su etnički Francuzi u Kanadi i u Švajcarskoj. I to. Znači, tu je jedna igra, pazite, narod se ne razume u pravo. Oni su pomešali lončiće. Pomešali su da su državljani Crne Gore, to je jedno. A drugo je da su Crnogorci etnički i Njegoš i svi kroz celu istoriju su bili najveći Srbi. Najveći Srbi su bili. E šta su sad oni izmislili? Oni su sad izmislili jednu igru, prevaru, da postoji jedan deo mali koji su Srbi, Crnogoraca, da su ostali Crnogorci. To se zove u psihologiji psihološka matrica. Da vremenom tih 30 se pretope i da i oni postanu Crnogorci i da svi kažu o Crnogorcu. A u stvari su svi Srbi. To je jedna prevara. Ja smatram, Crna Gora je država, imaju pravo na svoju državu. Oni su Crnogorci po nacionalnosti i po državljanosti, ali etnički su Srbi. A to što podela na Srbe i na Crnogorce, to je jedna prevara jedna u ljudima, oni su etnički svi Srbi, kao što su svi etnički Francuzi u Quebecu, a državno Kanadjani. Znači, ako sam vas dobro razumeo, i ovi, kako ste ih rekli, malo prebošnjaci, i oni su etnički Srbi, ali su nacionalnom pripadnošću ostali Bošnjaci. Oni su Crnogorci. Ne, evo konkretno Bošnjaci. Znači, oni su Crnogorci, ali po nacionalnosti su Bošnjaci. Bosni su Crnogorci, kako ne se zove, ali su... Evo, ja govorim za Bošnjake u Bosni. Ja vas pitam za Bošnjake u Bosni. Šta su oni etnički? Ne, u Crnoj Gori... Šta su Bošnjaci u Bosni etnički? Oni su Bošnjaci. Mogu da budu Bošnjaci, to je geografski pripadnost kao Crnogorci. Šta su etnički? Sad ćemo da progovorimo moje mišljenje o Bošnjacima, koje se možda razlikuje od drugih. Ali ja iznosim moje, svako ima pravo na svoje mišljenje. Da vam kažem jednu stvar.
Bošnjaci i Srbi verovatno u dozi krvi imaju slično poreklo genetsko. Imaju, to niko ne negira. Šta su Srbi? Srbi su mešavina Vlaha i Starosedeoca i Južnih Slovena. Od njih su nastali i Bošnjaci. Znači, oni su isto poreklo. Koliko u njihovi krvi ima turske krvi? Više ili manje nego kod Srba? To ja ne znam. Ali ipak su oni po izgledu... Ne, morate mi sad objasniti, ne zove šta mi pričate. Ja ću da pitam. Objasnite mi kako su Crnogorci etnički, to je pitanje. Kako su Crnogorci da završimo etnički? Bošnjacima. Bošnjaci, pa nemojte da ja ispadam sada, da ja hoću da iznesem o Bošnjacima, pa ću o Crnogorcima. Bošnjaci su vremenom, kroz vekove, stvorili svoj jedan fluid, nacionalni, etnički, koji je vrlo sličan srpskom, u Republici Srpskoj, ali ima i razlike, ne samo religijske, nego imaju duhu, imaju oni svoj jedan identitet, oni su Bošnjaci. Vrlo sličan narod Srbima u Republici, ali su Bošnjaci i imaju pravo... Šta su etnički? Etnički su Bošnjaci. Ne mogu da budu etnički Bošnjaci. Kako su vam Crnogorci etnički Srbi, a ovi su etnički, ne mogu da budu. I Crna Gora je geografska pripadnost, i Bosna je geografska pripadnost. Pazite sada. Znači, ili su etnički Srbi, ili su etnički Hrvati, ili su etnički Mađari, a ne mogu biti etnički Bošnjaci. Pazite. I se razmišljate nove etnicite. Etnički Crnogorci je nešto drugo od etnički Bošnjaci. Kako je to sad drugo? Evo drugo. Etnički Crnogorci su postali svi od Srba. A etnički Bošnjaci su od Marsovaca. Ali pre 300-400 godina. Ko je pre 300-400 godina? Koji oni su? Čekajte. Potučenjaštvo je nastalo u... Ma malte se potučenjaštvo, pitam vas kom narodu pripadaju, ne pitam vas koji su vere. Ne, ček. Bošnjaci potiču od onih koji su uzeli islam u 15. Ma to ne tačno, ma nemajte. Dobro, to je vaše mišljenje. Pa nije to moje mišljenje, nego oni izmišljaju naciju i koji ste gažete da je novi naziv za muslimane Bošnjaci. Znači, Turci znači nisu muslimani, nego su Bošnjaci. Je to vaša priča? Turci su Turci, to je drugo. To su Turci. Kako sad ste rekli uzimanjem islama postaju Bošnjaci? Pa nisu oni Turci. Ko je rekao da su Turci? Pa vi ste rekli da su oni promjenom vere postali Bošnjaci. Tako je, ali to ne su postali Turci. Čekajte, ali njihova vera nije bošnjačka, no islamska. Pa, oni Hrvati su uzeli katoličku, to je drugo pitanje. Pa znači, vi negirate to da su oni upravo, sami ste rekli, 60. godina, kada se ukida nacionalna pripadnost, nacionalna odrednica, vi stvara se 60. godina prošlog veka, sad ste pričali o Titu šta je bilo 66. spominjali ste 66. 67. govor, kada on spominje tu naciju, muslimansku naciju, što je verska pripadnost. Ja to nisam spominjao. Ja to nisam rekao muslimansku naciju. Ne, ja nisam tada spominjao muslimansku naciju. Pazite sada. Svako ima pravo na svoje... Evo sad vojvođanska nacija. Kakva vojvođanska nacija je sad naopak? Da vam objasnim i moje mišljenje o tome. I to treba razjasniti narodu. Drugo su ankete. Pazite, ankete u javnom mnjenju vi možete da kažete svašta. A ovo državno... Dobro, ajde razjasnite mi tu vojvođansku naciju. Pa ne, ali stavno se vrtimo u krug, ne vrtimo konkretno odgovor. Te ankete, možda kaže svašta, a kad je neka državna provera nacionalnosti, postoje nacije koje postoje. Ne može neko da izmisli neku na, mora da kaže onu naciju koja postoji. A to, ako kaže on drugu, to je drugo zezanje i to uopće se ne uzima u obzir. Ne može neko sebi, nacije su određene ustavom, propisima i to. Zna se koje su nacije i završimo i to. Koje su nacije? Pa ne možete tako ad hoc kako se zove. Ne postoji vojvođanska nacija, to ja kažem. Ona ne postoji, to su zavitlavanja. Kakva vojvođanska nacija? Može svaka budala da kaže svašta. Pa znamo li, ako prihvatate Bošnjaka, onda ćete sutra prihvatiti postojanje Bošnjaka i Crnogoraca, prihvatat ćete i Vojvođane, zato što su i oni geografska pripadnost. To je drugo, ja to nisam rekao, pazite, svako ima pravo na svoje mišljenje, ja sam se o tome izjasnio, dalje ne želim. Pošto sam rekao o Crnoj Gori ovo, ja sam video 90. i početkom 2000. godina da mnogi Srbijanci iz Bosne koji su išli na letovanje u Crnoj Gori su bili terani od tuda. Neljubaznošću, drskošću, ja sam to vidio. Dobili su naredbu da otaraju Srbi.
Šta se desilo? Srbijanci i drugi nisu više išli na Crnogorsko primorje, nego u Grčku i Tursku. Grčki i turski marketing stručnjaci u turizmu su izmislili izvanredne programe i odvukli su odavde turiste tamo. O, nama se smeju i Grci i Turci. Kaže, Srbi su budale, a Srbi su vrlo mudri, ali to je neko prevario. Sad bih hteo da kažem nešto o Mili Đukanoviću. Pazite sada, ja želim objektivno da iznosim činjenice. Znači, ja ne želim da navijam, niti se da se ulizujem bilo kome. Ako se neko osjeći uvređen, to je njegova stvar. Ja iznosim moje mišljenje objektivno, bez namjere da vređam. Prvo ću reći neke dobre stvari Mile, onda neke neutralne, neke loše. Milo Đukanović je po duhu, intelektu, obrazovanju, iskustvu i sposobnosti i po izgledu neki novi Njegoš. Pazite se. Ček, a nemojte sad da me prekinete, ja moram da završim. Pa ja čutim. Ja moram da završim misao do kraja. Molim vas, živo mi zanima kako je Milo Njegoš. Ja. Istina nije crno-bela. U istočnim zemljama i kod Kineza postoji zen istina. Izmešano. Dobro, da čujemo kako je Milo Njegoš. Skloni da crno-belo vidimo. Pazite, Njegoš, Milo Đukanović, on je bio Tito pionir. Nosio je crvenu zastavu, ovde Maravicu. Onda, on je slavio Rus, bio veliki rusofil. Možda je pevao u šali da kaže nas i Rusa 300 miliona, a bez Rusa 2 kamiona. Onda, on je bio uz Tita, on je bio uz Miloševića. Morao je da je bio na načelnim pozicijama u Crnoj Gori. On je išao na Dubrovnik i tako dalje. To su njegovi otežavajući momenti. Međutim, šta se desilo sa Milom? On je zaključio ovako. To su bili sve moji promašaji. Treba gledati pragmatično za sebe i što mogu da učinim za Crnu Goru. I on je procenio da je to zamajavanje sa nacionalizmom, sa komunizmom, sa Rusijom. Mi ćemo Crnu Goru dovedemo u EU, u NATO, da spasimo Crnogorce, a to ćemo učiniti tako i da ja jednostavno okrenem leđa Srbiji, da kažem da je Kosovo nezavisno, protiv Rusa i tako dalje. Postavlja se pitanje, da li je on to uradio mudro? Da nije napravio grešku? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, da li on, stvarajući tu novu crnogorsku naciju, da li on u stvari uništavao Crnu Goru? To će tek istorija da kaže. Treće pitanje, da li je Milo Đukanović se obogatio nezakonito? Da li je zaveo strahovladu i mafiju? Ja ne kažem da jeste, ne kažem da nije. To će sve da kažu iduće godine. Eto, to je moje mišljenje o Mili Đukanoviću. Dobro, ali gde je tu sličnost sa Njegošem, nisam shvatio? Po izgledu, ali pazite, on je bio jedno vreme i po duhu Crnogorac, Srbin, ali je kasnije odustupio, a Njegoš nije. Njegoš se govorio da je jedan od najlepših vladara svoga vremena. Bio, Milo je lep čovjek. Visok, snažan i tako dalje, lep čovjek bio, nije lep onako da se... Ne, Njegoš je bio lepota. Pa kako, onda vi kažete po izgledu, ja kažem, ni tu nisu slični. Pa i ovaj je vrlo zgodan čovjek. Ne, ja sam gledao kad se pojavuje na tim tamo stranim prijema, sve žene ovako gledaju. Njegoš kad se pojavljivo u 19. veku, u Austriji, u Italiji, svugde, pa ne uredne za Njegoš, stajali i gledali, nikad tako lep čovjek se nije pojavio, Njegoš, on je bio izuzetno zgodan. On je u životu imao velika iskustva, njega su napadale žene i uglednih političara i državnika, on to zna dobro. I što i sa Milom? Milo je vrlo zgodan čovjek, ja sam vidio njegovi nastupi na strani kad se pojavljuje u inostranstvu, žene sve ovako gledaju i prema tome to nije ni bitno izgled, bitno je mozak i postupci. On je po izgledu atraktivan muškarac, 2 metra, zgodan sve, ali... Okej, ja sam spitao to za Njegoša, me zanima, zato što Njegoš je objektivno jedan od 4 stuba srpstva, živa stuba srpstva, što se za Mila objektivno ne može reći. Udario je u temelje sudstva. Milo je udario u temelje sudstva. Njegoš je napisao tu modernu srpsku Bibliju, Gorski venac, gde je sve što trebalo da se kaže rečeno. I treće, od početka do kraja Njegoš je bio Srbin, on nikad nije bio Srbin pravoslavni. Svi su oni Srbi, i Marko, i svi oni.
Pazi, Milo Đukanović je udario u temelje crnogorske nacije, identiteta. Da li on to uradio iz neznanja, iz loše procene, to će godine koje ne ilaze da pokažu. Eto, to je moje mišljenje o Milu. Najlakše je optuživati, ja kažem, ne sudi da ti ne bude suđeno. Eto, to je to. On je napravio velike greške, naneo ogromne štete Crnoj Gori i crnogorskom narodu, ali istorija će da kaže da li je to uradio nenamerno ili pod pritiscima. Jer pazite, Milo mora da izvršava šta mu narede ovih polja. To je to. Oni su između Čekića i Nakovnja. To će se vidjeti. O tom potom. Eto, toliko. Hvala vam puno, gospodine Kuzmanović. S vama je uvijek dinamičan i zanimljiv razgovor i ja moram da priznam da vi brzo mislite, ja retko kad mi se desi da vas otpratim u celosti, tako da moram nekada postavljam poneko pod pitanje da bi ja razumeo, nadam se, naši gledalci. A vi postavljate... U svakom slučaju, bilo mi zadovoljstvo. Koje... Odlična pitanja. A to da brzo mislim, ako je to u mojim godinama tako, i ako sam izložen ovakvim pritiscima, a meni mozak radi tako, to je onda velika pohvala za mene, jer prema definiciji, jer ovo ide u prenos, prema definiciji Svjetske zdravstvene organizacije, zdravlje jedne nacije ili jednog čovjeka se ne meri ako je prisutna ili neka bolest, nego njegovom vitalnošću i lucidnošću mozga. Ako sam ja tako lucidan i vitalan, znači da sam ja zdrav i psihički i to, uprkos ovi namjera da me unište.